Ja sam iz Srbije pre 20 godina otišao sa jednim koferom, znate, da bih stvorio neki bolji život i da bi se vratio u Srbiju i sada u tom koferu umesto jednog ja imam 10 kofera napunjena znanjem, iskustvom, verom i nadom, tako da bih stvarno, evo baš sam jako emotivan, želeo da se vratim u svoju zemlju i da podelim sve ono što sam naučio u inostranstvu. Sloga je jako bitna i kao teolog ne volim nikakve podele i jednostavno Bog kaže širite ljubav i ljubite jedni druge. Evo meni je Gospod Bog, jel tako, pošto sam ja kada sam otišao u Briselu čak spavao i nisam imao gde, jel tako, po parkovima, a danas mogu da se pohvalim da sam završio čak 2 fakulteta, naučio 5 jezika i postao predsednik belgijskih demohrišćana u Briselu u Molenbeku, ali nikada nisam zaboravio svoje korene, ko sam i šta sam i u svakom trenutku bih želeo i voleo da se vratim među svoj narod, jer znate kako, gde god vi da se nalazite, kako god vi funkciju da imate, vi ste u tuđoj zemlji uvek samo stranac.